Moje poštovanje, ja sam Ivan, a ovoga puta tema je kako mi kreiramo svoju realnost. U osnovi postoje dva stajališta našeg bića. Unutrašnji svet, drugim rečima ono što mislim, osjećam i verujem, i spoljašnji svet, drugim rečima moje okolnosti. Ključ bilo kog uspeha, bez obzira da li je duhovni ili materijalni, jeste taj da okolnosti uvek funkcionišu na isti način kao ogledalo. To znači da naše okolnosti uvek odražavaju naše unutrašnje stanje, naš unutrašnji svet. Naime, potpuno sam siguran da vi ne stojite ispred vašeg ogledala vičući na njega zašto mi se ne smeješ, ne sviđa mi se tvoj smrknuti pogled i slično. Ne. Morate da shvatite da je to odraz vas. Ali čim ja prestanem konstantno upirati prstom u spoljašnji svet i shvatim da je moj spoljašnji svet odraz mog unutrašnjeg sveta, ja tada mogu napraviti promenu. Ali, čim odredim neki spoljašnji događaj kao razlog zašto se osjećam tako kako se osjećam, ja se pretvaram u žrtvu. Ja tada ne mogu napraviti promenu, ne mogu stati ispred ogledala i popraviti odraz, jer ono odražava mene. Ako shvatim da ono odražava mene, onda ja preuzimam odgovornost za svoje emocionalno stanje i tada mogu započeti promenu. Ja mogu početi misliti, verovati, osjećati nešto zbog čega ću se postepeno osjećati sve bolje, bolje i bolje. I to će se sve više i više činiti kao istinito, potpuno ojačavajuće. I dok ja to radim, moje okolnosti će se promeniti. Da li vam se svidelo nešto od upravo rečenog? Ako jeste i mislite da ima neku vrednost za vas, onda slobodno komentarišite, šerujte, šta god. I naravno poruka za kraj bi bila, hajde da zajedno učinimo ovaj naš svet boljim mestom za život i to počevši još od danas. Do nekog narednog viđenja, veliki pozdrav!